Ovo vam kazah da se ne sablaznite. Izgonit će vas iz zbornica, a doći će vreme kada će svaki koji vas ubije misliti da Bogu službu čini. I ovo će činiti jer ne poznaše Oca ni mene. Nego vam ovo kazah kad dođe vreme da se opomenete ovoga da vam ja kazah. A isprva ne kazah vam ovo, jer bijeh s vama. A sad idem k onome koji me posla i nikome od vas ne pita kuda ideš. Nego što vam ovo kazah, žalosti napuni se srce vaše. Nego vam ja istinu govorim, bolje je za vas da ja idem, jer ako ja ne idem, utešitelj neće doći k vama. Ako li idem, poslaću ga k vama. I kad on dođe, pokaraće svet za greh i za pravdu i za sud. Za greh, dakle, što ne veruju mene, a za pravdu što idem k Ocu svojemu i više me nećete vidjeti, a za sud što je knez ovoga sveta osuđen. Još vam mnogo imam kazati, ali sad ne možete nositi. A kad dođe on, Duh istine, uputit će vas na svaku istinu, jer neće od sebe govoriti, nego će govoriti što čuje i javit će vam što će biti u napredak. On će me proslaviti, jer će od mojega uzeti i javit će vam. Sve što ima Otac moje je, zato rekao da će od mojega uzeti i javiti vam. Još malo i nećete me vidjeti, i opet malo pa ćete me vidjeti, jer idem k Ocu. A neki od učenika njegovih rekoše među sobom, šta je to što nam kaže, još malo i nećete me vidjeti, i opet malo pa ćete me vidjeti, i ja idem k Ocu. Govorahu dakle, šta je to što govori malo? Ne znamo šta govori. A Isus razume da šćelehu da ga zapitaju, pa im reče, zato li se zapitujete među sobom što rekoh, još malo i nećete me vidjeti, i opet malo pa ćete me vidjeti? Zaista, zaista vam kažem da ćete vi zaplakati i zaridati, a svet će se radovati, i vi ćete žalosni biti, ali će se vaša žalost okrenuti na radost. Žena kad rađa trpi muku, jer dođe čas njezin, ali kad rodi dete, više se ne opominje žalosti od radosti, jer se rodi čovjek na svet. Tako i vi dakle imate sad žalost, ali ću vas opet vidjeti i radovat će se srce vaše, i vaše radosti niko neće uzeti od vas. I u onaj dan nećete me pitati ni za što. Zaista, zaista vam kažem da što god uzištete u Oca u ime moje, daće vam. Doslije ne iskaste ništa u ime moje, ištite i primit ćete, da radost vaša bude ispunjena. Ovo vam govorih u pričama, ali će doći vreme kad vam više neću govoriti u pričama, nego ću vam upravo javiti za Oca. U onaj ćete dan u ime moje zaiskati, i ne velim vam da ću ja umoliti Oca za vas. Jer sam Otac ima ljubav k vama kao što vi imaste ljubav k meni, i verovaste da ja od Boga iziđoh. Iziđoh od Oca i dođoh na svet, i opet ostavljam svet i idem k Ocu. Rekoše mu učenici njegovi, eto sad upravo govoriš, a priče nikakve ne govoriš. Sad znamo da sve znaš i ne treba ti da te ko pita, po tome verujemo da si od Boga izišao. Isus im odgovori, zar sad verujete? Evo ide čas i već je nastao, da se razbegnete svaki na svoju stranu i mene sama ostavite, ali nisam sam jer je Otac sa mnom. Ovo vam kazah da u meni mir imate. U svetu ćete imati nevolju, ali ne bojte se, jer ja nadvladah svet.